Komad Laž Florijana Zelera sinoć je premijerno odigran u Beogradskom dramskom pozorištu. Provokativan, surovo istinit i lažan, komad koji čitaš i gledaš u jednom dahu. Reklo bi se možda na izgled lagana komična priča o dva para i njihovim problemima, a u stvari ozbiljna, otežavajuća drama o laži, manipulaciji, istini, ali i našem društvu. Ljudi su i bez gledanja kupili karte za ovaj komad i to za 15 narednih izvođenja, što nikoga nije ostavilo ravnodušnim. Samo nekoliko trenutaka nakon gromoglasnog aplauza zadovoljne publike pred naše kamere stali su ljudi koji su radili vredno na ovom komadu u proteklom periodu i otkrili kako se oni zaista sada osjećaju. Ja sam baš srećna. Mislim da od prvog trenutka smo nekako igrali, bili zajedno i dobro smo se osetili. Sad će ova predstava samo da raste. Ovo je samo baza i početak. Da, mi kolegama ne možemo da objasnimo da nema ni protokolarnih karata. Mislim da se prvi put dešava nešto ovako kod nas. Presrećni smo zbog toga, zato što upravo zbog ovoga što je Tamara rekla, tek ćemo osetiti predstavu i moći ćemo da igramo kada prosto igrate od četvrtka do nedelje. Dosta će stvari leći i mislim da će ova predstava tek biti hit i da ćemo igrati ohoho. Miloš Biković je na konferenciji za medije izjavio da će ovo biti ili debakl ili spektakl, a Tamara i Elisaveta su nekako od samog početka verovale više od njega. Uvek glumac za svaku novu predstavu ili film ima nekako odgovornost neku, a naročito ova ekipa od Nikole, reditelja, do svih mojih kolega, vrlo smo nekako tražimo jedni od drugih i nekako dižemo nivo svaki put, imamo želju da uradimo posao kako treba, tako da jeste, ako se čovek baš daje, onda bi želeo da je to uspe na kraju. Izgleda je put do istine danas gotovo nemoguć. Zato kada imaš priliku da sediš u publici, gledaš ogoljene ljude pred sobom i poput vojera posmatraš stvarnost, to je prava privilegija. Pa evo kakvi su prvi utisci nakon odgledane predstave. Interesantna obrada savremenog društva. Pa svi mi imamo i možemo da se nađemo pomalo u tome. Onako, poprilično komično, ali i realistično. Odlična predstava. Saglasni smo, jer ovo je komad koji je zaista vredan pomena i koji svako treba pogledati, ali i preispitati sebe. Zato u oktobru kupite kartu na vreme i uživajte u novom komadu koji je na repertoaru Beogradskog dramskog pozorišta.